moramo da kažemo da ste vi zaista naš specijalni gost, druže Čkalja. Jer time što ste došli danas u Beogradsku hroniku niste ispunili želju samo svih nas koji radimo u ovoj emisiji glavnog grada, nego ste ispunili želju i velikog broja Beograđana koji, znate, oni tekstovi i ono što vam već kažu, telefoniraju i kaže kad će Čkalja opet da dođe, kad će nikad dosta Čkalje. Vi imate danas dosta na programu, je li tako kasnije? Pa mislim jedan sat program, negde oko 10. Jer mislite da će biti zadovoljni time što vas gledaju jedan sat? A, gledalci će biti svakako zadovoljni. A ona druga strana... Ona druga strana je tu da razgovara sa nama ozbiljno. Ona nikada neće biti ozbiljna. Nikada, jel da? Recite nam, Čkalja, svi smatraju da ste vi jedan veoma popularan čovek. Kada ste bili prvi put svesni svoje popularnosti? Kada ste to shvatili? Pa mi smo ta prva posleratna generacija koja je stvarala ovaj humor koji danas svet voli i hoće da gleda. Mi smo, tako reći, iz vojničkih bluza došli da radimo svoje poslove i radili smo, stvarali smo. Vi znate kako je to išlo, prvo Veselo veče, pa onda posle Vesele večeri televizija, pa kad smo bili svesni da smo postali popularni, mi smo već bili umorni. Tako da stvarno niko tu popularnost nije ni osjetio, niti ga je ona mnogo, mislim, opteretila. Vi ste dugo postajali popularni, danas to nekako biva mnogo brže. Pa jeste, danas je dovoljna jedna emisija pa da čovjek postane popularan. Ali je to kratkotrajno, zar ne? Pa sad zavisi kako čovjek nosi tu svoju popularnost. Zna. Jer je teško nositi? Pa, ako ima ličnu kulturu, nije teško. U susretima sa Beograđanima, a imate i sigurno, recite nam neke. Imao sam, no, meni je najinteresantniji bio jedan taksista, neki leka taksista, on sad verovatno gleda, bio je taksista na Žagubici on. I ja sam ga pozivao često, pošto nisam onda imao kola, to je još bio san imati kola, negde 53. godina. On je imao neki taksi, znate već kako su onda taksi izgledali, i on me je vozio do pozorišta i ja sam nabavljao karte, ne samo njemu, nego i ostalim taksistima na stanici. I oni su gledali, onda znate već šta se igralo, ono za dušu naroda, ne znam, Dorćolska posla, Čarlijeva tetka, zajednički stan i sve već ono šta je išlo. I onda je vrlo teško bilo doći do karte. I ja sam im nabavljao karti i jednog dana ih tako ja izgubim, znate. Ja kupio kola, fiću onda, kupio kola i ne traže me više za karte. I jednog dana moja kola otišla na servis i ja zovem taksi i dolazi lek. Ja kažem, pa gde ste vi za karte? Kaže, ne mogu, druže Čkalja, više ja da gledam to vaše pozorište. Kažem, što? Pa kaže, ja volim kad dođem u pozorište da vidim kafanu na pozornici ili sobu, pa prozori, pa zavesice, pa cveće na prozorima, pa ne znam, na stolu vazna sa cvećem, pa čaša neko. A kaže, danas odem u pozorište, a ono nešto se crno. Kaže, kao u mrtvačnici, pa onda glumac isto u crnom, pa onda kao Bajagi otvara vrata, vrata nema. Onda kao Bajagi naslonio se na prozora, prozora nema. Pa kaže, ja pomislim posle 8 sati vožnje, da li sam ja blesav ili nešto nije u redu. I onda je bolje da ne ide. Mislim, to ću da vam kažem, da nisam protiv onog repertoara koji se igrao, nego sam hteo da kažem da smo naglo hteli da uskočimo u Evropu sa repertoarom. Pa smo vrlo brzo rasterali publiku, a sad nam je bilo potrebno jedno 10-12 godina da je vratimo, ukoliko smo je vratili. Jesmo je vratili? Ukoliko smo je vratili, ne znam.